Pozdrav svima i dobrodošli na mom kanalu. Ovom prilikom ću vam pokazati kako na signalu blokirati nekoga ukoliko vas uznemirava i tome slično. Postoje dva načina koja ću vam pokazati, pa da počnem. Znači, uđete u signal aplikaciji, zatim u gore u ovom profilu, a onda idete na ovo dole, blokiraj. Pisat će vam želite li da blokirate to ćaskanje, kao što ću ja recimo u ovom slučaju moj drugi broj. Blokiraj, kliknete tu i taj korisnik će biti blokiran. Ukoliko želite da ga odblokirate, isto kliknete na ovo tu. Pisat će vam želite li da odblokirate korisnike, kliknete na ovo odblokiraj. Tada će biti odblokiran. Postoji još jedan način, znači to vam je kad uđete tu, pa u kontakte, isto kliknete na taj broj koji želite tog korisnika da blokirate, odnosno zadržite samo, znači ovako, i pisat će vam gore blokiraj. Tu kliknete i blokirate tog korisnika. Izađete iz ovoga, uđete u profil i pisat će vam ponovo odblokiraj. Koliko želite da ga odblokirate, kliknete na ovo odblokiraj. Sada je korisnik odblokiran. Ukoliko ne, znači samo ga blokirajte i to je to. To je bilo sve u ovom klipu. Nadam se da vam se svidio. Pretplatite se na ovom kanalu radi još videa koji će biti objavljeni. Pozdrav, do gledanja.